podsjećam vas na vest koju smo dobili neposredno pred početak ovih vesti. U Mladenovcu je uhapšena 34-godišnja SS zbog sumnje da je ubila svoje trogodišnje dete. Do Mladenovca je stigao i Darko Jeftić. Darko, da li znaš šta se sad tačno dogodilo? Tako je, Slavko, evo ja se nalazim na licu mesta, a porodična tragedija dogodila se upravo u ovoj kući koja se nalazi iza mene i koja se ne vidi baš najbolje od drveća. Naime, majka je ubila svog trogodišnjeg sina tako što ga je prvo odvela u sobu, navodno da ga uspava. Ubistvo se dogodilo na veoma brutalan način koji nije baš za javnost, a majka je, kako su nam bar ispričale komšije, bila vrlo hladnokrvna i ona je i pozvala policiju da prijavi šta je uradila, a bila je hladnokrvna i kada su je odvodili. Uviđaj još uvek traje, istražni sud je zabranio i nama, ali i svim ostalim novinarskim ekipama da bliže priđemo kući, tako da ćemo više informacija imati u sledećim vestima.